U pismu pet parlamentarnih organizacija koje potpisuju poslanička grupa Ujedinjeni i Zeleno-Levi klub, navodi se da je posle masovnih ubistava početkom maja jezik nasilja preplavio medije. Predsednik Srbije, umesto da ujedini zemlju, kažu, potpiruje podele, kao i da je posle poziva opoziciji na razgovore pribegao taktici tipičnoj za njegov režim i najavio prevremene izbore. Zbog toga je deo opozicije uputio međunarodnim institucijama preporuke za unapređenje izbornih uslova, među kojima su sređivanje biračkog spiska, sprečavanje uticaja na birače i finansiranje kampanje. Vlast treba da uspostavi i sprovodi efikasne zakonske i institucionalne mehanizme nadzora kako bi se sprečilo zastrašivanje i pritisak na birače, uključujući zaposlene u javnim i državnim institucijama i preduzećima. Deo preporuka odnosi se i na medije. Ističe se da je potrebno ojačati nezavisnost regulatornog tela za elektronske medije, ali i da je neophodno uvesti više debatnih emisija na RTS-u. Javni servis Radiotelevizije Srbije treba odmah da započne bar jedan novi nedeljni debatni politički format u kome bi parlamentarne stranke trebalo da imaju najmanje 35 minuta vremena, ne nužno uz prisustvo predstavnika vladajuće koalicije. Time bi javni servis dao priliku svim opozicionim partijama u Narodnoj skupštini da iskažu svoje programe i stavove. Trenutno postoji samo jedan TV format nedeljno i to je daleko od dovoljnog. U pismu se napominje i da stranke koje ga potpisuju ne odbijaju izbore, ali da će oni imati istinski legitimitet samo ako izborni uslovi budu isti za sve.